Oh, pa super. Uz malo sreće, mi ćemo da pobegnemo odavde. Schematic show what I'm walking into. Negative, Sam. It's drawing blank on the SMI. Kako sam imao sreće. I want you to start searching. Get moving. Ma jedan. Jel to, ta ima samo šle, a nije to je gmaz baš. Oh fuck. Hey there. Oh. Dodge, dodge. Let me see what that was. To je taj rad, Vladimir. Ranije je bilo ono, daj, neću da potrošim sad na jednoga, imam tri egzekuta. Ma kakvi čoveč? Troši. Amo, troši. A, šta mi treba? Ne, sticky camera, nego noisemaker. Ništa. Ej, sad si našao da se krećeš. Ime se sa računom išnjavim, kao na huvegu. Nemoj se okretati, nemoj se okretati. Či? Fuck! Kako si se okrenuo? A, kako je pobegao. To ima još jedan gmaz. Kako se okrenuo, ej. Od sad bacam noisemakere za jebi. Tečno sam imao predosećaj da će, da će... Može ovo da se otvori ovde? Može. Gle ovo. Kako me to nervira tako kad se... Sticky noisemaker, ajde. Da mi zatvorimo ovde vrata. Nije tu niko dolazio, niko ulazio, sve je okej, sve je redovno. Jebote. Ovi će imati trošak za sijalice posle mene. Užas. Ej, Vladimire. Sad ću imati trošak za metak. Metak više sam potrošio. Brate mili, ima li kraja ovim stepenicama? Evo ga. Ajmo mi ovde ventilacijom.
Gde sam sad, brate? چرا اون لعنته یا اون طور شکست خوردن؟ نفرها بودی های بزرگ دوش دارن این بوچه اونا رو توجیه میکنن کار دیگه ای نمیکنم تمو تربا دیدم نمیتونه جالب باشه اوپا اتو ایخ تو پنیس ti Vladimire možda bi ja mogu da sačekam ovog da dođe ovde da ga roknem tamo ima i laptop ja vidi ovog I ovako su već svi uzburčeni I traže me, ono, tako da jedan manje. Će dolaziti onaj Gary? Tamo su bila dvojica. Ova je dole. Koji skida. Nek se uzburče. Nek se uzburče. Sad će ga ovaj iskontati. Ajde dođi ovde na... We have a man down. Someone come here. Majku ti. He's not pretty. Ovo je veliki. Nema me. Ovo ne vredi ni da uništavam, ono. Ima toliko ovih. Ovaj... Ušit. Toliko reflektora da ne vredi ni da ih uništavam. Već četvoricu sam ojadio. Ne znam, tako na početku radio. Mislim da je ovde sve manje više sad čisto. Šta je to neki studio ovde? Šta oni tu snimaju? Propaganda I tako te stvari, a? Bar znao gde je onaj gmaz sad veliki. Jebote, ima ih još ono ko sitni svetaca je. Odavde ću ga roknuti. Ohoho. Oh.
search. Man down. Shoot us over there. Jebe on živu silu, brate. Sreća moja. Aj jebote. Ostade još samo ovaj... jesam ga video? Nije. Gde je onaj veliki gmas sad? Sad. To je gmaz. Ja mislim da je to gmaz. Jest. Nema više ništa. Sticky camera. Nemoj. Looks like he's dead. To više. Oh, amin čačkalo. Može. Oh, fala ti Bože. Proximity shocker. Jebote. Idem po ovaj laptop. Okej. Ima li šta ovde? Ne verujem. Još može verovatno i ovde da se prođe. Da. A, tu si macane. On your exfil route through the gardens. You should be near a security control room. Access the terminal inside and we'll override the doors. Evo me. To.